prava stopala. Izgleda da će vaš šerif Grant da ostane bez ičega. Žao nas je, šerif. Izgubio si još $10. Taj kukarača je neverovatan. Izgleda kao da uvek zna protivnikove karte. Petak je 13. Nije trebalo danas da igramo. Nećeš valjda da odustaneš? Sreća može da se promeni. Ova zečja šapa će da ti donese sreću. Ogledalo? 4 keca, šerife. Pobedio si, odustajem. Sigurno sam ustao na pogrešnu nogu. Šteta, hteo sam da predložim da odigramo još jedno deljenje. Sve ili ništa. Ako ne smeta, odigraću ja umesto šerifa. Naravno da ne smeta, amigo. Uzmi ovo, može da ti koristi. Hvala, ali ja se ne plašim petka 13. A ni slomljenih ogledala. Sirotan. Držim ti palčevi, kauboju. Moram da se izvučem. Četiri keca, pobedio sam. Povratio si novac, šerife. Kako bi bilo da kupiš rudnik od mene? To je najstariji rudnik na zapadu. Sve je tvoje, šerife. Varao je. Ne tako brzo. Nikada nisam izgubio na kocki, amigosi. Hajde, uđite u moje male privatne prostorije. Kako bi bilo da me častiš pivom? Evo ti, sada ne možeš ni da piješ, komarcu. Više mi liči na mačiju šapu. Adios, signores. Adios, amigo. Ja, komarac. Kuda je otišao kukarača? Nema razloga za žurbu, momci. Neće da stigne daleko. To je posao koji donosi mucho dolars. Idemo, pratit ćemo njegov trag. Karamba, morat ću da se obračunam sa njima. Ovde je granica. Izgleda da se izvukao tome. Bez brige, šerife. Vidjet ćete ga ponovo, pre ili kasnije. Sigurno će želiti da se osveti. Poglavice! Poglavice! Budi se, poglavice! Šta? Šta je bilo? Došao je Glavonja sa mnogo poklona za poglavicu i njegove ratnike. Odmah dolazim. Ola, poglavice! Bledoliki iz doline Zvečarki su mi ukrali svu robu. Ovo je samo nekoliko primeraka, kod njih je mnogo, mnogo više. Više? Sve ćemo da podelimo ako mi pomognete da povratim svoje stvari. Glavonja je vrlo velikodušan. Gladan medved će da razgovara sa ratnicima. Naravno,
Osvetit ću im se i postaću gospodar tog grada. Objavit ćemo rat bledolikima koji su pokrali Glavonju, prijatelja plavih stopala. Pošaljite signale našoj braći zelenim stopalima i žutim stopalima. Borit će se taban uz taban sa nama. To je dobra ideja. Borit ćemo se do pobede. Ua za bledolike! Dole bledoliki banditi! Dole bledoliki! Dole ti banditi! Šerife, čini mi se da nas očekuje mnogo nevolja. Misliš? Moramo da pozovemo pomoć, a onda da organizujemo odbranu grada. Najbolje je da stavimo barikade na sever i na jug. Sada smo spremni za njih. Plava stopala su stigla do Golforda, a to je samo 2 milje odavde. Bar neće da nas napadnu iznenada. Odoh da pošaljem poruku konjici. Ovaj telegram je za konjicu. Kada ovo slomimo, bledoliki neće moći da zovu zle duhove da ih zaštite. Šalji ovaj telegram, hitno je. Rekao sam da je hitno, pošalji ga. Komadantu konjice, stanovnici doline Zvečarki u opasnosti. Hitno potrebna pomoć. Molimo za odgovor. Potpis šerif Grant. Dakle, ima li odgovora? Poslao sam telegram, a neko je prekinuo vezu. Eno doline Zvečarki. Bolje da odmah napadnemo i iznenadimo ih, zar ne, Poglavice? Glavonja vrlo pametan. Gladan medved ne može da čeka da druga obojena stopala dođu. Glava stopala! 7 godina nesreće. Na borbena mesta! Na borbena mesta! Dolazim. Dole teror bledolikih. Njihovi skalpovi će da krase pojaseve mojih ratnika. Vreme je za napad. Ne, još jedno slomljeno gledalo. 14 godina nesreće. Vreme je da nešto preduzme. Povlače se. Izgleda da smo dobili prvu rundu. Karamba, nadmudrili su nas. Moji ratnici su bili žrtve uroka, ali bledoliki neće da poraze gladnog medveda. Ništa ne ide po planu. Tunel. Baš to nam je potrebno. Podzemni tunel koji će da nas odvede u centar doline Zvečarki. Glavonja hoće da moji ratnici pomognu. Radovi brzo napreduju, Poglavice. Zemlja je mekana. Ovom brzinom kopanje bi trebalo da se završi do večeras. Ovog puta neće imati šansu. Vamos, Poglavice! U ponoć ćemo da uđemo u štab neprijatelja. Tiho je.
Sigurno svi spavaju. Karamba, u zatvoru smo. Loše sam izmerio. Ne budi tužan, Poglavice. Obećao sam da ćemo zauzeti dolinu Zvečarki, a to ćemo i da uradimo. Kakvu sada imaš ideju? Prvo moram da žrtvujem nekoliko stvari. Prvo, adios brkovi. Trebalo je da ranije ovo smislim. Ništa ne može da bude bolje od dobre maske. Glavonja vrlo pametan, iako Glavonja izgleda glupo. U ovoj haljini mogu da se neprimetno uvučem u grad. Sabotirat ću njihovu odbranu, pripremit ću sve za konačni napad tvojih ratnika. Nedostaje mi samo perika. Pokaži mi svoju kolekciju skalpova. Imam veliki izbor. Prati me, pokazat ću ti. Budite spremni za napad čim vidite moj signal. Strele mojih ratnika će da budu spremne za napad. Ko ide? Ne pucajte, molim vas. Ja sam samo usamljena i nežna žena. Napala me je banda bandidosa. Možeš da prođeš. Gracias. Čudno. Mogu da se kladim da sam to lice već video. Napred! Ja sam Blanka Maribosa, čistačica. Tražim posao u vašem lepom gradu, sinjor. Čistačica? Baš to tražim. Uzmi ovo i pokaži mi šta umeš. Si, senjor. Vidjet ćete da sam najbolja. Hej, to je moj šešir. Prestani. Nesreća je kada juriš paukove. Amajlije, tu nema ničeg zanimljivog. Los documentos? Mucho interesante. Severna barikada, 3 vojnika na straži. Straža se menja svaka 3 sata. Samo 3 stražara. To je mucho dobro. Perfekto. Napašćemo sa severa. Hladno piće i sočne viršle. Senjora, daj mi hladno piće, mnogo sam žedan. Meni jednu viršlu i jednu za psa. Vazduh je čist. Mogu da napadnu sa severa. Prvo da im pošaljem signal. 2 velika oblaka i 1 mali. 2 velika, 1 mali. 2 velika, 1 mali. Šta hoće? Prijatelj plemena zove poglavicu glavnog medveda. Dođite u grad sa severa u podne. Oružje mojih ratnika je spremno. Uskoro će pobeda biti naša. Čudno. Plava stopala su suviše mirni. Neka tako i ostane. Ruke u vis. Dajte vaše oružje. Kukarača. Trebalo je da pogodi. Šerife, pomozite taličnom da oko sebe stavi to uže. Hajde, dok se ja oslobodim ove besmislene maske. Red je na vas, šerife. Budite strpljivi. Za sat vremena plava stopala će da napadnu grad sa severa. Imam vremena da dovršim ovu cigaru. Vaši stražari na barikadama su u carstvu snova. Lopove, moje najbolje cigare. Odavde ćemo neometano da gledamo kako se uništava vaš grad. Trpljenja, senjores. Trenutak samo što nije kucnuo. Sve! Zar to nije ona zmija kukarača? Šta li se događa unutra?
Gde je kukarača? Tamo je odakle ne može ništa da nam napakosti. Hvala, momci. Sada je najbolje da krenemo ka severnoj barikadi. Čekajte mene, prokletstvo! Ostavili su mi samo ovu staru mazgu. Stoj! Ratnici plavih stopala, pokažite hrabrost. Pratite svog poglavicu gladnog medveda. Poglavica je nestao. Dođite po mene, kojoti! Gledoliki mnogo mali, ne mogu da pogodim. Bravo, Bile! Povlači se. Razbežali su se. Talični, daj mi izveštaj. Napad je propao. Nema povređenih u našim redovima. Imamo i zarobljenika. Dobro, može da pravi društvo kukarači. Naučit ću te da igraš poker. Prošlo je 2 nedelje od kad smo tražili pomoć iz Forturnula. Šta li ih je zadržalo? Pre mladog meseca smo tražili pomoć od zelenih stopala. Šta li ih je zadržalo? Napravit ćemo opsadu grada. Osvetit ćemo se time što ćemo da ih izgladnimo. Moramo da ti zategnemo kaješ, Jolly. Morat ću da zatvorim radnju. Ovo je katastrofa. Čuo sam da neki vlasnici prodavnica za svoju robu traže pravo bogatstvo. Vidimo se kasnije, šerife. Od kada on voli muziku? Bolje da pažljivo pregledamo njegovu radnju. Stvarno voli muziku. Svima nestaje hrana. Ne može dalje ovako. Moram nešto da uradim. Ujutru ću da pokušam da se iskradem iz grada i da donesem neku hranu. Kao da je prošlo krdo bizona. To je mnogo bifteka, ali moram da prođem pored plavih stopala. Prerija je suva. Pokušat ću nešto. Još dimnih signala. Loš rukopis. Nije važno. Prerija je u plamenu. Ubrda, pre nego što vatra naiđe. Pripremite se za napad. Na horizontu je oblak prašine. Ne, to je krdo bizona. 7 bizona. Bravo, Talični. Vučija glava, poglavica zelenih stopala i kozija koža, veliki poglavica žutih stopala. Došli da pomognu braći. Moja braća nisu žurila. Sekira je bilo duboko zakopana, dugo je mi iskopavali. Poglavica kozija koža govori samo plemenski jezik, objasnit će znakovima. Vučija glava prevodi. Smrt bedolikim tvorovima, uzet ćemo njihove skalpove, nahranit ćemo njima lešinare, napašćemo sa severa. To nije tačno. Napašćemo s juga. Iznenadit ćemo ih i napašćemo i sa severa i sa juga. Izgleda da smo nadrljali. Previše.
Plave bluze idu da napadnu plava stopala. To je konjica. Sada će da bude u redu. Sigurno su primili moj telegram. Juhu! Odustajem. Konjica uvek stigne u posljednjem trenutku. To je bela zastava. Ne pucajte. Gladan medved se predaje u ovoj epizodi. Čestitam, šerife. Dobro ste se snašli do našeg dolaska. Gladan medved može da popuši sa nama lulu mira. Lula mira smrdi. Užasno. Malo baruta i sve je mnogo zanimljivije. Kukarača sigurno nije stigao daleko. Predaj se, kukarača. Nemaš nikakve šanse. Brzo će da mu nestane municija. Izgleda da mu je već nestalo metaka. Idi po njega, Jolly. Odlično, Jolly. Bolji si od kojata kada love zečeve. Možemo od njega da napravimo sos. Hrabar je, a ima i smisla za humor. Evo onoga koji je sve ovo započeo. Veoma sam ti zahvalan, Tome. Pobjeda je potpuna. Hvala i tebi. Bez tebe ne bismo uspeli. Gospodo, dižem ovu čašu u čast taličnog Toma i šerifa Granta, čija je hrabrost, neustrašivost, odvažnost, energija i istrajnost spasila ovaj grad. O, ne. Šerife, šta nije u redu? Ima nas 13 za stolom. 13. Smiri se, šerife. Jolly i ja se nikada ne zadržavamo dugo. Adios, amigos! Talični, kuda je pošao? There are guys who just figure there are problems with a gun and a finger on a trigger can be dangerous for someone, but problems solved much better by keeping calm and cool. My horse needs to keep riding. I ain't nobody's fool. Lonesome cowboy. Lonesome cowboy. You're a long, long way from home. Lonesome cowboy. Lonesome cowboy. You've a long, long way. Sinhronizacija Studio S, produkcija Delta Video.